dobri! Pozdrav ljudi, dobrodošli u moj novi video. Kao što vidite, danas smo na treningu. I evo je kompanija. I ljudi, ovo su ovi retardi. Mislim, ovo nije moj pa, najveći. Najveći pa. Ovo je vama veoma dobar retard. Ti imaš da kažem? Zamo ti. Neći gada! Ooo! A ja imam da kažem. Dobri igrač. To, brat, to. E, adim, ovi se retardi biju. Da si najbolji YouTuber. Evo ih retardi. Evo, biju se. Uuu, reši glupana bre, reši. Reši glupana bre. Ala! Alo, nema da se bijete. Sad mi opet našao moj video. Ja sam se gledao. Da se gledao. E, ovi se. Ovi se opet biju. Retardi. Čečka, še imaš ti da kažeš? Ništa, ti? Ništa, nema ni ja. Vrati ga, brate, baš to. Nina, hoći ti da se vagaš? Evo ga, evo. Dobar, tu je, da mogo, mogo, mogo. Opa! Slaba, daj se noge odmah! Slaba, daj se noge! Kako ste vidite? Slaba, ti se ovo ica! Vino! Ovo ica rastu na potpunom gardu! Ovo ica na potpunom gardu! Izgledamo se da nije da... Uđi pomogu, nema veze, ako se držimo! Prebacio sam pobijediti koji je tačno YouTuber. YouTuber pobjedio. Dobre. YouTuber pobjedio. YouTuber pobjedio.